prodaš ova njiva, a? Nije na prodaju. Ja sam došao da prijavim krađu. Dobro, ko je oštećeni, vi? Oc. Dolazili opet jutros. Pritiskaju me da prodam imanje. Ja sam Sonja Krga, inspektorka MUP-a. Ovo je moj kolega Zorić. Janko! Janko! Manji Srb? Zemljaci, ne budete blesavi. Što duže odlažete, cene će samo da padaju. Gaz, gaz! Ajde! Pogledaj ovo. Šta je to? Izvod iz katastra. Taj Keče. Na Radanu se na njegovo ime vodi preko 50 hektara livada, šuma, kuća koje su sve bile srpske nekad. Je li to zabranjeno? Je li to krivično delo? Igim, špejt! Stoj! Stoj, policija! Si ti novi monah u manastiru Sveta Petka? Jesam. Znaš da je stanuje Reljić?